Ja sam Saida Bukvić, kapiten Srbije u kickboksu. Učestvovala sam u mnogim takmičenjima, ali bih izdvojila najdraže ovih 6 svetskih titula u kickboksu. Vera mi mnogo pomaže tokom sporta. Svi znamo da sport donosi veliki pritisak, velika odricanja. Tokom Ramazana dan mi započinje tako što klanjam sabah namaz. Posle imam obavezu oko ćerkice, odvedem ju u vrtić, odradim prvi trening, onda mami pomognem oko iftara, odradim drugi trening i uglavnom dan završim tako što klanjam teraviju namaz. Moram da priznam da jeste teško uskladiti post i trening, ali sam svesna višeg cilja. Ušla sam u rutinu i onda je sve to bivalo lakše. Ono što bih ja posavjetovala sportiste tokom Ramazana je da unose više tečnosti, da jedu laganiju hranu i da odrade jedan kvalitetan trening posle iftara. Vera mi mnogo pomaže tokom sporta. Svi znamo da sport donosi veliki pritisak, velika odricanja i neophodno je da svako pronađe svoj mir, a ja sam ga u veri pronašla. Tokom Ramazana osjećam veliki mir. Primećujem da su ljudi oko mene srećniji. Atmosfera u gradu je najbolja tokom godine i nju možete da doživite samo ako dođete u naš grad. Ramazan će mnogo da mi nedostaje. Tad sam najsmirenija i najispunjenija. Ramazan je tu da nas podsjeti koje su prave životne vrednosti i već mi nedostaje i već je dočekam sljedeću godinu.